krenuli sa radovima i ovaj bazen sa lekovitom vodom dobro je dočekan od strane naših građana opštine Brus. Taj bazen sam obećao pre dva meseca da ćemo krenuti da radimo i uradit ćemo ga. Od juče smo počeli, a završit ćemo ga za mesec dana, tako da će naša omladina i naši sugrađani moći da se kupaju u ovom otvorenom bazenu. On je veličine 16x8, bit će sređeno i parkići za decu, ležaljke, duševi, sve ono što treba da dolikuje savremeno kupalište.